Veliko zadovoljstvo nas novinara, poslanika javne reči, a koliko vidim i ljudi mojih godina, je da će ipak deca na neki način u školske klupe. I jako me raduje procenat roditelja koji su se izjasnili da bi želeli da deca pohađaju školu u školi ili kombinovano. Da li je sa mnom saglasan i prvi čovek školske uprave za tri okruga, Nišavski, Toplički i Pirotski, gospodin Dragan Geo? Dobro jutro, najprije dobrodošli, gospodin Geo. Hvala što ste naše vremeno u ovoj ludnici od posla sada, što bi se reklo. Dobro jutro. E, dobro, da li se vi radujete ovim rezultatima anketa? Ne mogu da kažem da se radujem, ali i ne mogu da kažem da li to izazovi i tako dalje, jer radi se o zdravlju najmlađih, pa onda nastavnika, onda svih nas, baka, deka i tako dalje, koji čekaju kući. I to je jedan začarani krug i tu moramo da vodimo računa i da razvijamo poseban senzibilitet, jer ne znamo koliko će ovo dugo da traje. Možemo mi jednu nedelju, dve, mesec, dva, tri, ali mogu da budu i godine. Prema tome, svi mi zajedno, društvo, Evropska unija, ceo svet mora da razvija senzibilitet i kao da s tim živimo, kao da smo se s tim rodili, prosto dok sve to ne prođe. Jer nada mora da postoji i tako dalje. Bilo je epidemija i u prošlim vekovima, na svaki 100 godina, kažu, i velike ekonomske krize i ratovi posle toga i tako dalje i tako dalje. Nadam se da toga svega neće doći. Međutim, mi ovde najpre moramo da mislimo na naše škole, naše učionice, naš grad Niš, naše opštine u okrugu i u sva tri okruga, kao što ste rekli, je 19 opština i mnogo izdvojenih odeljenja i popričan broj učenika, nastavnika i tako dalje. I sve oči su uprte, naravno, u prosvetu, jer tu mi imamo i osnovne škole, i srednje škole, i predškolske ustanove, i fakultete, tako da je to zaista, zaista jedna tačka u kojoj moramo povesti računa. Pod pretpostavkom da deca dolaze u školu zdrava i da su zdravi nastavnici koji ih tamo čekaju, onda ne bi trebalo da bude brige, ali se oni svakog dana vraćaju kući. Onda tate i mame ili već ne znam ko rade po firmama ili već ne znam gde, kakvi su im poslovi, a imamo i braću, stariju, mlađu, adolescente i tako dalje. I oni imaju običaj da se zadrže, da se druže, da se ljube, da se približave, sve ono što nije u redu i tako dalje. Prema tome, tu kolektivnu svest moramo da menjamo. I moramo da držimo tu socijalnu distancu. To nije ta socijalna distanca, nego je ona neophodna socijalna distanca. Nažalost, evo, potpunost u pravu, kažem nažalost, potpunost u pravu, jednom smo se opustili juna meseca i svi se poradovali da je sa koronom, dobro, duši, oni su nam, malo s druge strane ekrana, jer ljudi nisu znali o kakvom virusu je reći, malo ohrabrivali narod, s druge strane govorili moramo mere, jednom smo plati. Evo, Francuzi sada ponovo prolaze kroz ono kroz šta mi prolazimo i dobar deo Evrope. Već si to, Rumunija nikako da krenu nabolje, Hrvatska takođe gore stanje. Dakle, činjenice, ako popustimo, ako se opustimo, vratit ćemo se u ono stanje u kojem smo bili. Prema tome, lepo rekao ste, početak školske godine je izazov za čitavu naciju. Da. Evo, ja već od 6. maja, kad sam se vratio na posao posle vanrednog stanja, nisam skinuo masku nikad u kancelariji. Kad stranke dolaze, znači, pristojna razdaljina i veća. Tako je. Tako, hodnici su uski, srećete se tamo s kolegama, isto nosite masku i kroz hodnik. I tako, prosto sam se otvaram vrata od automobila, od lifta, od ne znam čega. Uvek imam ili rukavicu, ili kesu, ili papir i tako dalje. Uvek dezinfikujem ruke, perem ruke i tako. Znači, ako to mogu ja da radim, a to stvarno treba da postane navika svih nas i tako dalje, onda ćemo, eto, za 90% na ovakav način nošeći masku smanjiti rizik da dođe do zaraze. Evo, smanjili smo sada i epidemiološke situacije iz dana u dan sve bolja i bolja. Generalno, ja sam zadovoljan kako se primenjuju ove mere u javnim institucijama, radnjama, retko u buregžinicama, nema više bez maske ulazak i da se pazari radnice nose, što je dovoljno. Ne sad, priroda je priroda. Jer kad ljudi idu u prirodu, u jednom trenutku smo ganjali te ljude, prozivali koji izlaze, ali sveži vazduh, rizik je mnogo manji, društva su izolovana, nema mešanja, širok je prostor i to daje mogućnosti, visoka temperatura takođe. Ali u zatvorenom prostoru, kakve su škole, e tu, što rekao ste, morat će debelo da se radi sa decom i kod kući i u školi za održavanje, jel da, nekih mera koje mora se sprovode ako ne želimo da uđemo u problem. Tako je. Zato i jeste ovo ministarstvo
uradilo dosta posla i puno je promišljalo. Naravno, gledalo i u komšiluk, da kažem, po evropskim zemljama i u svetu kako se to radi. I na kraju došli smo do zaključka da sve to moramo da kombinujemo u stvari nastavu kako u osnovnim školama, tako i u srednjim školama. Pa bi ja da pređem na stvar najprej da kažem... E, to je sad, ajmo sad, osnovna srednja škola kombinovana, šta to znači? To je brdo pitanja koje ljude zanima, ali sam teo uopšteno malo da pokomentarišemo. Naravno, kad su u pitanju deca prvog ciklusa, to su učenici od polaznici sad u prvi razred, prvačići, do četvrtog razreda, oni će ići redovno u školu s tim što će nastava biti skraćena na pola sata i sve što je više dece od 15 se deli na dve grupe, razumete? Ako je 16 učenika, mislim, bit će po 8 deteta, ali ako je adekvatan prostor i ako može da ostane 18 učenika u toj prostori, a da imaju oko sebe u svim pravcima metar, to je 4 kvadrata, onda će moći maksimum u jednoj prostori da bude 18 učenika. To važi i za osnovce i srednjoškolci itd. Ali u principu mi nemamo te situacije, nemamo ih puno. Međutim, ono što moram da kažem, svaka škola se razlikuje od drugih. Da li je kubatura, veličina učionice, hodnici itd. Sve to već je, ništa nije pravljeno po standardu da škole liče jedne na drugu. Razumete, vi imate situacije da Niška škola jedna je ista kao u Čačku ili već ne znam u Beogradu, ali mi u Nišu nemamo dve iste škole. Nemamo. I onda su i veličine učionica različite. I tu direktori i njihovi saradnici treba da igraju veliku ulogu. Mada i ja iz godišnjih planova i programa vidim sve to kao na dlanu. Razumete? I jednim klikom također mogu da uđem i da vidim kakva je škola, koliko je nastavnika, učenika, zaposlenih i tako dalje i njihov status. Dakle, završili smo taj deo. Ono što je bitno, sad idemo na kvalitet nastave i samoorganizaciju radnog dana. Dakle, učiteljima će biti malo teže, ali su časovi, kao što rekao, po pola sata. Tako da nemaju 900 minuta nedeljno, nego će imati 600 minuta. Njima će u dogledno vreme priskočiti u pomoći nastavnici fizičkog vaspitanja i muzičke kulture. Pa i, naravno, tu su veroučitelji i nastavnici engleskog jezika, koji su najzastupljeni, tako kažem, a i drugih stranih jezika već zašto se dece izjasnjeno da uče. Znači, već je to 4 časa rasterećenja u jednoj nedelji, možda i više. Vidjet ćemo kako ćemo to uraditi, to ćemo već u hodu, ali u svakom slučaju pokušat ćemo da rasteretimo nastavu. Biće nam teško u velikim školama da imamo celodnevne boravke. Ne produžene boravke, nego celodnevne boravke. To su deca koja dolaze ujutru u 7, a idu kući u 4 popodne. Zbog roditelja koji, oba roditelja rade u firmama, putuju i tako dalje, onda mora da to bude i škola i čuvanje u tom periodu. E vidite, oni će biti poprilično opterećeni. Pa sad, ako škola ima 4 takva odeljenja, 2 u prvom, 2 u drugom, idemo na varijantu da nemamo 4 celodnevna boravka, nego 2. Razumete? Da se 2 odeljenja pretoče, ako je to ikako moguće u saglasnost roditelja, inače ćemo morati da ubacimo volontere, pomoćne nastavnike itd., što je ministarstvo i planiralo. Eto, tu je malo nepoznanica, ali kažem, na svu sreću svega imamo takve dve ogromne škole i to su, znači, po jedno odeljenje problematično, ali ćemo probati i to da rešimo. Kad su u pitanju deca prvog ciklusa, kao sam rekao. A onda kad pređemo od 5. do 8. razreda, tu imamo kombinaciju. Imamo, vidjet ćemo kako će to biti nedelja, jedne nedelje idu online, druge nedelje su u školi i tako dalje, samo što to neće biti cijela nedelja, nego kombinacija ponedeljak, utorak, pa sreda, kući i tako dalje. Vidjet ćemo. To ćemo od škole do škole i na kraju data je, da kažemo, autonomija da to škole urade onako kako valje, kako njima najviše odgovara, ali u skladu sa stručnim uputstvom. Razumete, ono što je propisalo ministarstvo, Vlada Republike Srbije, tako će se i ponašati. Mi smo imali niz sastanaka, a preključio je taj veliki sastanak gde smo iscrpili svaku tačku i svaku specifičnost svake pojedine škole. Tako da smo se podelili na 3 mesta u isto vreme, u Pirotu, Nišu, naravno, gde je i najviše škola, i u Toplici, i održali identične sastanke. Posle toga smo videli pitanja i eventualne te sporne situacije, jer ima i mnogo izdvojenih odeljenja. Međutim, tamo je puno lakše. U tim odeljenjima imate mali broj dece, po 8, 9, 12 učenika, tako da oni ne moraju da se dele na grupe i tako dalje. Biće lakše u manjim sredinama, seoskim sredinama, školama. Najveći problem u centralnim gradskim školama, gde je pritisak veliki, i u Prokuplju, Nišu i u Pirotu. Jel da? Tako je, tako je. Po 10 škola možda. Nema razlike sa veličinom škola u odnosu na broj stanovnika po gradovima.
Pirot ima 4 velike škole. Znači, 4 velike, nema ni jednu malu, nego su sve velike. Da. Jao, Boga mi izazov. Geo, ja sam razgovarao sa učiteljima, nastavnicima, sa mojim prijateljima i koliko je bilo, ajde da kažemo, pozdrava u početku kada je krenulo online, koliko je to bio izazov, koliko su se radovali, koliko je... Zaista ste vi odradili u onoj varandoj situaciji, najbolje ste se snašli. Pa ja sam pričao prošli put, u prošli misli. Toliko sada kažu, Geo, izvini, toliko sada kažu da im nedostaje škola. Kaže, jeste, brate, kaže, i mnogo vremena se na online potroši, kaže, ceo dan si u nekoj obavezi, kaže, a i druga stvar, uželili smo se te deci. Kaže, uželo sam se nestašluka, veruj mi. Pa da, virtualni. Ima tu nečeg što... Težak je virtualni život. Težak je, pošteno. Naravno, nešto što nema miris, ukus, ne možete da opipate, družite se. A osmi ste razredi ili maturan četvrte godine. To nije prirodno, razumete, i prosto... radi se i o tradiciji, nego da se vratimo. Dakle, što se tiče srednjih škola, one imaju mogućnost A i B kombinacije i to je ono od kuće i u školi, kao što će i biti. Naravno, ali tu imamo mali problem sa nastavnom praksom. Gde će deca iz medicinske škole? Ne mogu u bolnicu. E onda moramo da smislimo način da li neke kabinete da osposobimo, da li pomoć ovog fakulteta medicinskog i tako dalje, pa da eventualno sa profesorima sa fakulteta nešto odrade ili asistentima ono što bude bilo potrebno, a da ih ne dovedemo u rizik jedni i drugi i tako dalje. Moramo da mislimo tako. Nema druge, oni će da budu danas, sutra, medicinski radnici. Tačno, medicinska škola, gde će u COVID bolnicu tamo? Nema, tako je. Onda imamo i, da kažem, tu klasičnu praksu, firmama, pa moramo da vidimo kako se spremio Johnson Electric, kako druge firme, kako radionice zaštitne, imamo decu u specijalnim školama i tako dalje. I onda imamo veliki problem i sa decom koje imaju određene smetnje, da kažem, u razvoju, pa imamo i decu po IOP-u 1 i 2, da vidimo kako će oni se ponašaju. Moramo da vidimo sad i njihove specifičnosti i osobenosti. Tu treba se uključiti stručna služba, psiholog, pedagog, razni starešina, pedagoški asistent, pratilac i tako dalje. Sve to mi imamo u našem korpusu kad je u pitanju prosveta. I to je vrlo delikatno. Zato moramo da budemo u stalnoj komunikaciji sa direktorima i stručnim službama. I svi mi, na nas je svega 6 u školskoj upravi prosvetnih savjetnika, na ovakav broj možda zamislite. S ovakvim projektom, mi smo dežurni dan noć. Tu nema kod nas, otišu si kući ili si na poslu ili ne znam gde si na vikendu. To ne postoji. Imam prava da zovem kad god hoću i kad mislim je potrebno. Tako da... Svi to znaju, naravno i direktori škola, nema isključivanja telefona i tako dalje. Svi su državni službenici, svi smo na jednom ozbiljnom zadatku, radi se o zdravlju dece, nacije, da tako kažem, i moramo da budemo vrlo ozbiljni. Također planiramo da snimamo i nastavu i časove za potrebe televizije RTS 2, 3, kako je planirano bilo, RTS Planet i tako dalje. A i u srednjim školama će svi moći nastavnici da koriste jednu platformu. Znači, ne mogu da budu različite platforme, da li će to da bude Moodle, možda će da bude Google Class ili nešto treće, nebitno je. U svakom slučaju ta komunikacija može da bude na Zoomu ili da bude Skype i već ne znam kako, ali u svakom slučaju sami časovi moraju da budu na platformama. Prosto virtualna učionica i tako dalje. Ono što je najvažnije u celoj priči, niški profesori i nastavnici imaju kapacitete i te kako su to pokazali u martu, aprilu i maju, a ja to već sam možda i dosadan da ponovim i da umirim roditelje i građanstvo, da kažem što se tiče kvaliteta te nastave, da podsjetim na prethodnu deceniju. Pred kraj prošle decenije vodili smo jedan veliki projekat Tempusov za nastavnike informatike i sve pismene i pametne ljude koji su želeli da budu u skladu sa vremenom. Pogotovo nastavnici informatike koji su završili fakultete pre 10-15 godina, tog trenutka. Nauka u tom trenutku strašno napredovala. Sećate se, 2000-te se radilo u DOS-u, a posle smo već dobili Windows i tako dalje, sve ostale programe. A da ne govorim o drugim mogućnostima i tako dalje, tehnikama rada. I onda smo imali ta 5 ogromnih seminara koje su radila 3 fakulteta. Elektronski fakultet Niš, TEI, Atina, Alicante, Španija. I taj projekat je trajao pune 3 godine. A onda je masa ljudi iz Niša, kolega, 1200 njih, pristupilo tim seminarima. Ali kako? Od kuće mjesec dana učenja, svako večer ih čekaju profesori iz fakulteta i s njima rade zadatke. A onda dođu 3 dana na seminar, odrade seminar, polažu test. I tek onda dobio sertifikat. Ste mi čuli? I taj je projekat proglašen za najbolji u deceniji te vrste od strane Brisela.
to je centralnog mesta. Dakle, znači, zašto je sve to sada proteklo ovako? Čak smo za nagradu dobili da još 300 ljudi iz Srbije edukujemo i tako dalje, što smo i uradili tada, te 2009. godine, to bilo negde u decembru, oktobru, novembru, da tako je išlo, jer bilo je 5 seminara, baze, mreže, programiranje, učenje na daljinu i zanimljiva informatika za učenike osnovnih škola, ali to je bio vrh tehnologije, načina rada i tako dalje. 10 godina kasnije. I to sad jeste baza za ovaj rad. I prosto je neverovatno, ali mnogi iznenadilo. Ja i dalje, kada komentarišem sa prijateljima, malo ko je očekivao da će prosveta tako brzo u koroni da odreaguje, a imamo školarce u familiji, tako da znam. Dalje, to ponavljam još jedno, takvo angažovanje nastavnika, učitelja, radovi, ispravka. Mi smo u maju snimali emisije za RTS. Fascinantno, pozitivno. Snimali smo u maju emisije za RTS, sad ćemo također, dobili smo raspored. Beograd će 4 nedelje, Niš će 3 nedelje, Novi Sad će 3 nedelje, Kragujevac će 2,5-3 nedelje, manje školske uprave po nedelju dana, pola nedelje i tako dalje, ali ćemo pokriti celu godinu i osnovne i srednje škole. To je rezervna nastava koja prati redovno program. Šta vi u školi spremate, to je jedno, ali ćete vi imati u kontinuitetu, hoćete na RTS, nećete školski da gledate, gledate čas koji je nasnimljen i pratite ga. I tako da, s tim što ovde učestvujete na platformi, ili tako, a ovde pratite i gledate što je prijemčivije možda mlađem uzrastu ili već, ne znam, ako su deca i sa posebnim potrebama i pomoć roditelja, ali u svakom slučaju ćemo kombinovati sve. Neki nastavnici su čak pravili ono što mi zovemo videokonferencije. Da, da. Više uključeni učenici, pa onda ajmo ko šta misli, pa razmena, pa rešavamo taj zadatak. To je jedan eksperiment koji pali i koji će sada sa ovim društvenim mrežama da dobro dođe. Nekako veliki posao, definitivno. Ovo što smo čuli ovog jutra od vas, kako se radi, ne u jednom, nego u ova 3 okruga, kako vi planirate taj broj đaka, to 1,5 metara odstojanje, već sam vidio 3 reda u školi, cik-cak, učenike i stižem do 15, kako 18 učenika da smestimo. Veličina učionice, srednja škola, jedna nedelja online, druga preda, mislim, veliki, veliki posao. Nekako, masku i vizir ostavljamo po strani, kako će i na koji način ne ugužu u hodnicima. Imamo li mi resurse da sve to realizujemo tako? Kao što vi ovog jutra ispričaste, to zvuči kao veliki poduhvat. Pa ako se ovako budemo podelili, onda je to u skladu sa standardima i evropskim, da kažem, i tako dalje. Sve što bude odstupalo, prvo bit će kažnjivo i zabranjeno, veliku odgovornost nose direktori i, da kažem, svi akteri školskog života i moramo svi da budemo ozbiljni. Najpre, recimo, ta deca jedna izađu, druga uđu. Tu moraju tetkice, čistači, kuriri, već, ne znam, pomoćne osoblje, da budu na visini zadatka. Mi smo preključili, eto, više grupa nastavnika, direktora, ali su tetkice radile prvoklasno posao. Ja sam baš posmatrao šta su radile 20 minuta. Kako je to išlo? Pa to ide prvo čišćenje, onda ide špricanje, prskanje i tako dalje, onda ide brisanje, ponovo stolovi i tako dalje, da se prirodno osuše, onda izvolite, sedite i tako dalje. Jeste me čuli? Baš tako je bilo. Evo, to je u školi Sveti Sava. Prekriče na sastanku i to je, vidite, sad vi imate tu takvih 10-15 učionica. Doduše, to je velika, ogromna sala gde možda stane 200 ljudi i sve oko nje, 2 hodnika, dolazite iz 2 pravca, možete da uđete onako pod G iz jedne i druge strane, ali velika je frekvencija tu ljudi, hodnici su ogromni, međutim, one su to stigle, navika i tako dalje. Oni su u svom prostoru, bilo bi možda teže da ih pošaljete negde drugde sad da rade. Kao što smo imali situaciju što sam slao, nažalost, mislim, žao mi je zbog toga, stvarno, ali neko je morao to da radi. I onda su bili na odsustvu, da kažem, kuriri, čistači, pomoćne osoblje, pa smo ih slali u halu Čair za prihvat COVID bolesnika. To su sve oni ljudi iz škola. To sam sve organizovao ja, zajedno sa mojim pomoćnicima, direktorom osnovne škole Miroslav Antić, Milošem Stankovićem i Predragom Reševićem, on je bio u srednju školu, u gimnaziju. Onda smo svi, oni je jedne, druge, ja pratio i tako da. Tako smo mi mnogo pomogli gradu i zašli u susret, a to građanstvo i ne zna, recimo, i tako. Nismo znali, zaista, taj podatak. Mi smo mnogo spremni na što mislim. Međutim, strašno je što uvek možete da imate neprijatno iznenađenje, nekog neodgovornog. Da li će to biti roditelj, brat, član porodice i tako dalje, vi ne možete, a merit će se temperatura svakodnevno. I to će da se meri? Naravno, svakog dana na ulazu u školu i nastavnik i učenik, čelo, izvolite, 36, može, veća temperatura, ajde kući i zdravo. Eto, to je tako, baš tako. I ne daj Bože da se desi, da imamo, a onda moramo
to krilo, taj blog da zatvaramo i tako dalje. Svi na praćenje, u karantin 14 dana da vidimo kako ste razvijali i tako dalje. Ništa strašno, idemo online i doviđenja. Ono što na neki način olakšava posao, sad dalje pozitivno, ja smatram da jeste pozitivno, to što su roditelji za kombinovani vid nastave, što su se roditelji izjasnili da deca ipak uđu u škole. I to je jako dobro, makar tu ne boli vas glava da li se neka škola izjasnila da ide 100% online, da to pretpostavljam da je to olakšavajuća na neki način okolnost. Druga stvar, pričamo i o tim maskama. Mada smo već govorili, hiruške maske, M95, one modne maske, viziri, šta i kako. Sve je to dobro. Sve je to. Juče je bilo, prekjuče je bilo interesantno, direktor Mije Stanimović škole je došao sa neobičnim vizirom, maskom. Aca Stevanović. Da, on je došao i to vam je ovako prekušio, onako što kažemo, lastrež, i onda ovde ide pleksiglas, držač na bradi i u tom položaju je ispred lica. Samo on ima 1,90 m, pa je sa visine, ovako ovim manjima, što kažu da je virus težak, pa pada. O tome se radi, pa se lepi na površine, radne podove i zato treba posebno obratiti pažnju, jer ne pipati u stvari. Zašto? Nositi masku, prati ruke. Znači, to vam je zakon. I vidjet ćete da u tom slučaju, međutim, jako je teško, to su deca. E sad, deca... Ja zamišljam odmor. Deca moraju da uđu čista u školu. Znači, potpuno čista. Uđu u očišćenu sredinu. Svi su zdravi zajedno sa učiteljem. I tako izađu. E to je onako idealno nešto, ali opet i kući bi trebalo tako da bude. A šta ćemo kad zazvoni? Ja samo, evo sad pričamo, razmišljam, zvoni zvono, mi strčamo iz svih učionica u isto vreme. Pa neće to. Toga nema. Sad će, nema, sad to je potpuno edukacija. Vi ste videli šta su uradili Italijani i COVID bolnice. Zelena traka, crvena. U Italiji hoćeš da ideš u samoposlugu, imaš 006, zoveš policiju i prijaviš se. Ako te sretnu negde druge, kazne su bile ogromne, kako novčane, tako i zatvorske. Jesi ti državni neprijatelj, ti širiš jednu bolest koja je smrtno opasna. To treba reći, mislim, ona nije opasna za mlađe i tako dalje, ali će stradati, kao što sam rekao, bake, deke, hronični bolesnici. Imam ja problemi sa pojedinim nastavnicima koji dolaze već kod mene jer jesu hronični bolesnici i boje se. I ide sledeće godine u penziju i pita me, načelniče, pa kako ću ja bolujem od te i te bolesti, te. Kad vidjet ćete s direktorom, ako imate mogućnosti, vi budete u biblioteci, vaš kolega neka vas menja, on neka ide u nastavu, molim lepo. Možemo i te varijante. Ili ćete vi raditi stalno online, ako ima dovoljno broj nastavnika u školi, a kolege neka rade uživo i molim lepo sa decom neposredan rad. Eto, to su sve, mislim, načini promišljanja. Ne smete da ostavljate ljude i tako. Drugo, postoji panika, psiha. Je li tako? Zato i dato, ovaj mesec septembar je jedna proba, neka se i u ovom prvom ciklusu odluče deca, ako neće roditelji po cenu života, boje se, dete im je bolešljivo ili ima neke ozbiljne smetnje, ono neće ni da ide na ovaj način, jedna smena, druga smena, po 3 sata, nego će biti kući neko vreme. Ta 3 sata, Geo, znače biti sa svojim vršnjacima. Pa kako ne? Pa kako to ne znači? Ja ne mogu da, ali stvarno mi deprimirajuće zvuči ono, škola 100% online, bez druženja. Ta 3 sata, ja mislim da je... Pa mi treba se borimo da... Da svaka čast i ministarstvo proste kad se odlučilo da taj korak da predloži... Mi treba se borimo da toga dođemo. Imao sam jedno neprijatno pitanje direktora gimnazije Svetozar Marković prekjuče. Aha, šta kaže? Marijana Mišića, da. Koji mi je lepo rekao da nije baš tako kao što sad vi pričate i ja. Njemu se 25% roditelja, to je ogromna cifra, izjasnila za online. 25%. Tako, oni su veći, idu na žurke, brinu, stariji su roditelji veći. Razumete? To je prirodno, razmišljate. Roditelji učenika prvog grada su mladi ljudi, a ovi su već zašli u godine. I brinu, imaju po neku kroničnu boljku i tako dalje. I šta se dešava? Čekaj, ajde oprez sad da vidim. E sad on mu kumuči kako sve to da organizuje, jer sad je to mnogo. I sad je to na ivici negde, zatego je sve, vanredno je stanje u školi, broje, računaju, rade, trude se, režiraju i tako dalje. I da kažem da je ta škola popriču pomogla, proletos kad smo snimali emisije, nadam se da će tako biti sada. I evo, srednje stručne škole su dobile raspored, sad će dobiti i gimnazije za snimanje, već krećemo, prva nedelja septembra snimamo emisije za potrebe učenika širom Srbije, ne samo za Niš. E, odgovorili smo već na neka pitanja koja su postavljena ovog jutra, stoji telefon, kolega mi prenosi sva pitanja koja postavljate, može i uživo ako smatrate da je to pitanje od značaja, šireg značaja za auditorijum, to uvek kažem. Evo jedno pitanje,
Da li Goran pita, da li gospodin Geo može da iskoristi svoj autoritet i uticaj da novo izgrađena škola u Doljevcu počne da radi? Evo ima, kaže, gotova je već 2 godine, a srednja i osnovna škola su u staroj zgradi. To je živa šteta. Ja mogu da pogledam šta je sporno. Ja sam bio i na otvaranju te škole i s ministrom jednom prilikom kad se škola gradila. To je, nije škola, to je svemirski brod, satelit. Da, kažem, Oleg. Moderno znanje je neverovatno i, mislim, razumem gledalca potpuno. Mislim, to je fantazija jedna, to je tehnologija. Toliko dobra škola. To je tehnologija trećeg milenijuma, ne drugog. To je neverovatno kako je urađeno. Stvarno i kvalitetno i meni nepojmivo i tako da. Eto, bili smo iznenađeni koliko ja, toliko i ministar. Ali šteta je što deca nemaju mogućnosti da uđu u to. Tu bi bilo više prostora. Pa nešto je zapelo, ne znam šta je, da li je voda, da li je grejanje, da li je videću. Evo, koliko danas pa ću da vidim i vama da javim, da vi možete gledalce da odgovorite. E, dobro, pitanje, kako će se održavati časovi fizičke kulture? Gospodin Geo, pretpostavljamo da će na tome insistirati da se ti časovi rade. Znamo i zbog čega. Naravno, pa kako da ne, biće mnogo drugačiji nego što je to uobičajeno. Dakle, nema vrste kao što nema ni horskog pevanja na času muzičkog. Moramo da držimo distancu. Dakle, biće i manje grupe, manji broj učenika, biće to individualni, poluindividualni rad, rad na daljinu, jer tako, rad u paru na daljinu i tako, u zavisnosti od uzrasta nastavnog plana i programa, ali i da, to je nastavnik autonomija. Ja kažem, jako mi je bitno u bilo kojoj situaciji kad je normalno stanje, a kamo li ovako u ovoj varenoj situaciji, meni je najvažnije da se deca oznoje i da sa časa izađu nasmejana. To je najbitnije. Znači da su znojavi i nasmejani. Eto, ako u tome uspemo i nastavnici fizičkog, puna kapa. E sad, tu imate milion mogućnosti, ja sad ne bi o tome trebalo da pričamo sat vremena. To zavisi i od slobode nastavnika, naravno, ali tu sam ja i kolegi, uvek možemo da pomognemo, izađemo u susret, da damo dobar savjet ili da se i mi raspitamo ako imamo neku specifičnost, kako to radi Novi Sad ili neko treći, peti ili u nekoj drugoj zemlji, da zavirimo. To nije problem uopšte. Međutim, neće biti potrebe. Imamo jak kadar, da kažem tako, i mladih nastavnika fizičkog koji su naišli na svu sreću, jer nama je prosek u Srbiji starosti prosvetnih radnika 51,5 godinu. Maturi smo. Kao domaćim programom. Prema tome, da li ti 51-godišnjaci su pre 10-12 godina imali 38-9 kad su učili ono što sam malo pre pričao. Znate, vreme brzo prođe. Vreme brzo prođe. I da se vratim na nastavu fizičkog, kažem, eto, naravno, bit će aktuelne sale za fizičko, one su velike, imaju veliku kubaturu, treba da budu dobro vetrene, čišćenje i u njoj 15 učenika nije ništa. Mislim, progutaće ih i nema opasnosti, ali nastavnik je dužan da ih dobro i rasporedi. I naravno, kako ta situacija bude nadgledana i stanje bude, ako bude bilo bolje, ili tako, sve će se modifikovati polako. I manje će dece biti na online-u, više u školi i tako da je. Ako bude obrnuto, onda ćemo to u suprotnom smeru. A ako bude baš loše, svi kući. I tako. Tako da, i bit će posebne pomoći učiteljima, kao što sam rekao, od samih nastavnika fizičkog, o kojima sad pričam, jer će oni imati manje časova iz razloga što neće moći da sprovedu nastavu onako kako smo, pa će biti u prilici da pomognu, pogotovo nastavnicima osnovnih škola, govorim, da pomognu učiteljima u 3., 4. Razredu, naročito. Jer tako da su deca već veća, pa da rasterete pola grupe, nastavnik muzičkog isto, veroučitelj, nastavnik engleskog jezika i, kao što rekao, biće puno lakše učiteljima koji će najduže vremenski raditi. Dobro, odgovorili smo i za maske, dakle dolaze sve maske u obzir, viziri u nekim posebnim situacijama, vizir je komplikovan i malo, ono što se kaže, gabaritan. Neka krenu, najbitnije je da nose krenu, neka koliko god izdrže, ali da nose nešto od toga, ta vam posla mora da štite i sebi i druge. Mora. Zaista, ja iskreno se nadam, Geo, da će čitava priča proteći dobro i ovaj septembar i oktobar mesec, zato što se priča generalno u srpskim medijima podigla na najviši mogući nivo. I što više ne ulazimo, lako ćemo, prošlo je to, evo epidemija jenjava, nema ništa, dakle ulazimo jako oprezno, a najveći naš neprijatelj je ta spontana reakcija kao prošli put. Da, ali imate još uvek mnogo ljudi koji, moram da kažem, da su prosti, nevaspitani,
nedisciplinovani koji neće da nose maske, ulazi u prodavnice i apoteke, pokušavaju u liftove, da uđu, brate mili, ja ih vraćam svude, da stignem, ili kajem, stani tu, gde si pošao, stani, sedi. I pa nema kada prošao, pa izgleda. Sedi, čovjek, ja te ne znam ni ko si, ni ti se tu. Tako je. Sedi, ne znam, tvoje navike i tako dalje. Moraš tako da budeš. Prosto, sad svi moramo da budemo policija. Nema govora. Da se razumemo, to što sam sada rekao je tačno tako. Ako hoćemo nešto, svi moramo da budemo policajci. Vi znate da uvek idu te viroze kad deca dođu u školu. Obične viroze, gripovi. Sad ide i kombinacija gripova. Moramo da vakcinišemo decu i odrasle i protiv običnog sezonskog gripa. Ne znamo kakva bi bila kombinacija COVID-a i običnog gripa i tipa ne znam koga još. Kažu. Prema tome, molim oprez. Maske, ruke, rukavice, kese najlon, kad nemam rukavicu, kese najlon, pa onda otvorim lift, vrata, kvaku. Sprej sa alkoholom pri ruci. Naravno, uvek i tamo kad dođem na posao isto i tako dalje. Eto, tako je. Drago mi je da smo ujutro podelili ovu priču. Drago mi je da sa puno optimizma i sa svim tim merama i dobro organizovani ulazim u ovo. I po svemu sudeći, moj je nekako zaključak iz vašeg izlaganja, gospodin Geo, da će 1. septembra sve krenuti i biti onako kako valja. Od merenja temperature, preko distancije u učionicama, do tetkica koje su i higijeničarki koje su se već ispraksovale da čak između smena se dezinfikuju, sređuju i čisti. Ja bih iskoristio priliku samo da pozdravim sve učenike, roditelje, nastavnike, naravno kolege i javnost da nas podrže u ovoj priči i da vode računa svi o tome, da poželim uspešnu novu školsku godinu 2020-2021 svim učenicima, posebno prvacima u osnovnim školama, srećno djetinjstvo i da kažem uspešno i srećno odrastanje u školama i svojim porodicama. Hvala Geo na razgovoru. Ostanite sa nama, dragi prijatelji. Ukoliko eventualno ima još nekog pitanja, a gledam i vidim da smo gotovo na sva odgovorili, slobodno nam pošaljite tvzonaplus@gmail.com. Ima još malo vremena. Možete i mom kolegi koji će prihvatiti vaše pitanje i proslediti meni. Imamo još jednu 20 minuta, druže, mora da žurimo, već je termin za reklame istekao.